Znaš koje je najbolje gostovanje na nekom podcastu? Kod Galeba kad odeš. On sve ispriča i ti ništa ne možeš da pričaš. Da. Dođeš i gol. Da. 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 E, šalno ime Galeba da ovezamo iz BGA kad je dolazio kod mene u Ninja Show, brate, ja i Miksa smo ga istimali, pošto smo se skurcali, brate, u BGA i nismo imali par, brate, ispale sam oče, brate, ja sam zvali Galeba, ja se pokupio u kolima. To, domaćine. Ja je došao, brate, pričao sam, pitao sam koliko ima kitu, bacio foricu i to to. Da, šalno da je Galeba. On uvek govori da ima malu kitu i da nije pravi crnac. A u stvari ima ogroman kurir, brate. I pravi ga znao, gledam. Koliko si vidio Ajza Čekita od poznatih repera? To nisam, brate. Nisam, to nije bilo toliko popularno, se vadi Kita, brate. Vi to ne radite, a? Ne, vidio sam mi krio Kitu. Baće vam, daš. Vidio sam mi krio Kitu, slikao sam ovako, išao na neki nastup i na nekoj livodi. Evo, frate, ovako seo i nešto pozirao, ovako mi krio, pored ovaj nini video, ovaj mi izgledio haru i ovako pored glave. I on to sliku, baš je luda. Kaj, smiješno. I onda se, varo, nije znao dok nisam došao i ovako pokazao mu i uveličio, rekao. Piš živje! Kare, bro. Da je. Kite tako malo. Me zapravo nisam vidio Kito nije od koga, kon nije u našoj grupi. Kite i ja. Nisam sada Kito na se vidio skoro sad. Prdeži su realno prva fora i dalje najbolja fora. Ja prdež uvijek smešan. Da, znači to je za koliko to hiljada godina. Prva zabeležena arheološki fora kao šala, ono nacrtano, brate, u pećini je fora sa prdežom. Shakespeare je imao gomilu fora sa kitama, prdežom, karanje, brate. Zauvek smešno, nikad ne. Zauvek smešno, ne, ne može neko mi kaže, to nezrelo, brate, kad ja venim Shakespeare, nije bilo nezrelo, brate. Mi smo Shakespeare, brate. Pa, možemo da budemo, možda, ne znam. Bolji smo Shakespeare. Kako sada da obogatimo ovaj... Shakespeare postoje uopće, je. Podcast. E, to je isto, da, vrati, Shakespeare. Kako da obogatimo podcast, da se razlikuje od dosadašnjih podcasta? Ja, brat, ovo mi najgori podcast, brate, ne mogu ništa, brate. Jedino ako vi izbaš... Ne si radi, ja sam Lukom Čalakom, brate, podcast, to je bilo ja. Čekam ove s telefonom da nas zovu da spasem, znaš. Nemoj, da, neki pametan, nemoj da zovu više, ključ. Kontekst klipa, ja sam Galeb Nikačević, za hašiš imam pare. A, kontekst? To je pitanje. Kontekst je zemancija, brate. Hašiš, haši jare, šta misliš, haši, kad se prezio neko hašiš, šta drugo nego hašiš? Pa da, prvo jednostavno, brate. Prosto je. Ma da, ljudi su fazonu radi. Me to odnom dedukcije može zaključiti kako došao da ga radi. Svrstveno, mislim, ljudi kad tako vide nešto, nemaju kontekst, misli se daš neko dublje, znači ljubi. Ma da, nema, bura, samo slično zvuči haši i hašiš je. Znači, ja nemaju mater, ja te nije dovoljno, brate. Da, šta hoćeš? Mora da bude neki, razumeš, tu Maynard tekst, brate. Bukalo, brate.